Dobroveče. Ovo je TV Slagalica, najgledaniji kviz na ovim prostorima. Večeras ćete moći da upoznate naš novi takmičarski par koji se bori za poslednje slobodno mesto u četvrtfinalu 129. ciklusa. A oni su Tomas Dobrodolac na poziciji plavog takmičara večera sa nama. Dobroveče. Dobroveče. Hoćete da nam se predstavite ukratko? Čime se bavite? Odakle ste? Ja sam preduzetnik, dolazim iz Jakova. Volim sport, bavim se sportom. Znači, ako bude sportsko pitanje večeras, to je poželjno, je li tako, s vaše strane? Dobro, mnogo sreće večeras. Hvala. Njegov protivnik Milan Nikolić na poziciji crvenog takmičara iz Niša. Tako je. Je li tako? Šta ste po zanimanju? Ja sam diplomirani agronom. I večeras imate podršku, je li, od kuće? Pre svega supruge, ćerke i sin. Ko je najveći navijač, tatin? Ćerke ili sin? Podjednako. Biće da je podjednako. Dobro, sigurno su ponosni što ste vi ovde večera sa nama. Izuzetno. Je li imate tremu zbog toga? Da. Nema potrebe, odmah da vam kažem. Potrudite. Zaboravite na tremu. Mnogo sreće, Milane, večeras. Eto, upoznali ste naš večerašnji takmičarski par. Prelazimo na onaj važniji deo svake TV slagalice. To su igre. Idemo prvo na slagalicu. A slovo u slagalici večeras prvi bira Tomas. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. Evo slova IP. Stop, stop, stop. Je OZ. Stop, stop, stop. Evo G. Stop, stop, stop. VR. N. Vreme. I vreme nam je isteklo, da vidimo šta kažu naši takmičari. Tomas? 7 slova. Šta vi kažete, Milane? Čini mi se 11. Izvolite, da vas čujemo. Proizvoljne. Proizvoljne, 11 slova vaša? Overeni. Milane, nažalost, ne možemo prihvatiti vašu reč. Rekli ste 11, a vaša reč ima 10 slova. Da čujemo vas još jednom. Overeni. Overeni. A naša reč ovoga puta ima 10 slova i to je reč nepoverljiv. Evo nas kod drugog dela. Milane, vi ste na potezu. Izvolite da vidimo vaša slova. Stop. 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 RČ. Stop. UK. Stop. ZI. Stop. PG. Stop. ALJ. Stop. TO. Vreme. I vreme nam je isteklo da vidimo šta su uradili naši takmičari. Milane, imate reč od? 7 slova. 7. Tomas? 6 slova. Dobro. Da vas čujemo, Milane. Pričati. Pričati, 7 slova. I opet ne možemo da prihvatimo. Nažalost, vašu reč imate u reči dva puta korišćeno slovo i, a ne postoji u ponudi slova. Koja je vaša? Ručati. Ručati. A naša, ovoga puta, ima 10 slova i to je reč proključati. Proključati.
I sada prelazimo odmah na igru brojeva da vidimo koliko su brzi naši takmičari u računanju. Izvolite. Stop, stop, stop. Da vidimo. 277 stop, stop. Tražimo. Možete se poslužiti stop, brojevima 4, 2, stop, 5, 9, stop. 20 i 50 vreme. Možem. Prekidemo vreme, naši takmičari su ovo brzo izračunali. Dakle, i Milan i Tomas imaju tačan broj. Tomas, da čujemo vas, kako ste došli do ovog broja? 5 puta 50 plus 20 plus 9 minus 7. Minus 2. Minus 2. Plus 9 minus 2. Aha, minus 9 minus 2. Dobro. Plus 9 minus 2. To je to, vama 10 poena. A mi smo do tačnog broja došli ovako. U zagradi 50 plus 5 puta u zagradi 9 manje 4 i plus 2. Milane, vi ste na potezu. Izvolite. Hvala. Stop. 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 174. Stop. Možete koristiti brojeve. Stop. 5, stop. 7, stop. 1, stop. 6, stop. 20 i 100. Vreme. Vrijeme nam je isteklo, pretpostavljam, i sad nije bilo teško doći do tačnog broja. Šta vi kažete, Milane? Ja, tačan broj. A vi? Takođe. Dobro. Ali ovoga puta da čujemo Milana, kako ste vi računali? Izvolite. 7 puta, otvorena zagrada, 20 plus 5, zatvorena zagrada, minus 1. Prvi poen za vas večeras, odlično i zasluženo. Naravno, mi smo računali na isti način. Evo i treće igre za večeras ovde kod nas u Slagalici. Znate, igra je korak po korak i tu je 7 koraka koji pomažu našim takmičarima u osvajanju poena. Tomase, prvi je za vas. Ima svoj trougao. Izvolite. Ljubav. Ne. Milane. Dalje. Idemo na drugi. Sama reč dolazi od Uskrsa. Tomase. Dalje. A vi? Dalje. Evo trećeg odmah. Ima svoju opkladu. Izvolite. Sporazum. Ne. Dalje. Evo narednog. Prezime je poznate TV kuvarice Lorraine. Ko prati kuvarske emisije? Izvolite. Ne znam. A vi? Dalje. Idemo na sledeći. Olmeta je branio protiv Zvezde. Tomase? Nemam ideju. A vi? Dalje. Evo pretposlednjeg. Ime je poznatog programskog jezika. Tomase? Ne znam. Možete li vi da pogodite, Milane? Dalje. Evo najlakšeg. SI jedinica je za merenje pritiska. Šta kaže Tomas? Ne znam. Milane? Paskal. Paskal. Nažalost, samo jedan poen za vas. Evo i da objasnimo odmah ovu igru. Prvi korak Paskalov trougao je naziv za beskonačan niz prirodnih brojeva u obliku piramidalne šeme. Drugi korak, ime Paskal, je preko latinske reči za Uskrs došlo do jevrejskog praznika Pasha. Treći korak, Paskalova opklada je pitanje da li bi se čovek kladio životom da Bog postoji ili ne postoji. Peti korak, Paskal Olmeta bio golman Olimpika iz Marselja u finalu Kupa šampiona 1991. godine. Ja se sad zaista nadam da će vam biti lakša ova naredna igra. Evo sada prvo koraka za vas. Milane, slušajte. Ima veze s uhom. Izvolite. Buba. Ne. Tomase. Minđuša. Ne, idemo dalje. Može da bude logo.
Šta kaže Milan? Dalje. A vi? Školjka. Ne, evo trećeg. Prezime plivačice sa 6 zlata iz Seula. Da probam Milan? Dalje. Tomose? Ne znam. Četvrti korak je. Ima svoj motor. Izvolite. Dalje. A vi? Ne znam. Idemo na naredni. Kruger je prijatelj Mr. Noah. Milane? Dalje. Tomase? Ne znam. Evo, pretposlednjeg. U Simpsonovima vozi školski autobus. Milane? Dalje. Tomase? Dalje. Evo poslednjeg, najlakšeg, skraćenica je za opšte tehničko obrazovanje. Oto. Oto. 5 poena za vas. Evo da objasnim ove korake. Prvi korak, oto je naučni prefiksoid koji označava uho kao u reči otorinolaringologija. Drugi korak, poznati vajer otologo. Treći korak, istočno-nemačka plivačica Kristin Oto. Evo nas sada kod četvrte igre za večeras. Naravno, znate, igra je skočko, pa da vidimo kako će se naši takmičari snaći. Tomasa, izvolite. Tref, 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 skočko. Jedan pogođen nije na mestu. Skočko, tri pika. Jedan pogođen. Skočko, tri herca. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Herc, herc, pik, tref. Da vidimo. Samo im nađite dobre mesta. Herc, pik, herc, tref. Da li je ovo naša kombinacija? Odlično, Tomase, poeni za vas u igri skočko. I sada je Milane red na vas, izvolite da čujemo vašu prvu kombinaciju. Pik, pik, herc, herc. Dva pogođena nisu na mestu. Četiri pika. Jedan pogođen. Herc, tref, tref, pik. Tri pogođene, jedan nije na mestu. Herc, tref, pik, karo. To je to. Poen i za vas, Milane, u ovoj igri. U ovom momentu svega 2 poena razlike u rezultatima naših takmičara, pa da vidimo sada šta će se desiti tokom naše naredne igre. Naravno, reč je o igri spojnica. Tomase, vi treba da spojite glumce rođene van Sjedinjenih Američkih Država, dobitnike ili nominovane za Oscara. Anthony Quinn. Velika Britanija. Christoph Waltz. Zapadna Nemačka. Christian Bale. Velika Britanija. Jimon Hunsu. Somalija. Russell Crowe. Kanada. Michael Fassbender. Nemačka. Barhad Abdi. Somalija. Christopher Plummer. Kanada. Heath Ledger. Australija. I Ken Watanabe. Benin. Dobro, pola-pola rešeno. Milane, Anthony Quinn. Meksiko. Christoph Waltz. Austrija. Jimon Hunsu. Japan. Russell Crowe. Novi Zeland. Ken Watanabe. Japan. Dobro, svega jedna nerešena spojnica i da spojimo kako treba Jimon Hunsu, Benin Dahomey. I sad prelazimo na drugi deo igre, Milane. Dakle, ista oblast za vas, samo su u pitanju glumice. Dakle, vi treba da spojite glumice rođene van Sjedinjenih Američkih Država, dobitnice ili nominovane za Oscara. Natalie Portman. Izrael. Juliette Binoche. Francuska. Alicia Vikander. Australija. Helena Bonham Carter. Velika Britanija. Lupita Nyong'o. Meksiko. Marlene Dietrich. Nemačka.
Kate Blanchett. Australija. Dobro, Šore Agdašlu. Iran. Rinko Kikuči. Japan. I Penelope Cruz. Španija. Ono što jeste ostalo za vas jeste jedna jedina spojnica, Alicia Vikander. Švedska. Švedska. I evo, malo po malo došli smo do provere znanja ovde kod nas u slagalici, a to je igra Ko zna zna. Dakle, 10 pitanja pred nama, prvo glasi. Ko u filmu Kad porastem biću kengur glumi kengura? Milane? Nikola Đuričko. Tačno, idemo dalje. Kako se zove glavni grad Sirije? Izvolite. Damask. Damask, tako je. Idemo na treće pitanje za večera, se ono glasi. Koju državu su sestre Tijana Dapčević i Tamara Todevska u više navrata predstavljale na pesmi Eurovizije? Izvolite. Severna Makedonija. Tako je, idemo odmah dalje. Kako se u svetu kompjutera jednom rečju na slovo K nazivaju slova, znaci i razmaci u tekstu? Tačan odgovor je karakteri. Evo narednog pitanja. Lasa apso je rasa psa koja potiče s Tibeta, Grenlanda ili Novog Zelanda. Izvolite. S Tibeta. Tačno. Tačno, Lasa je glavni grad Tibeta. Idemo na šesto. Kako se zove ptica iz ruskih legendi slična Feniksu, po kojoj je Igor Stravinski nazvao jedan svoj balet? Milane? Žar ptica. Tako je, poen i za vas. Idemo na sedmo. Po Gregorijanskom kalendaru, oktobarska revolucija 1917. godine odigrala se u septembru, oktobru ili novembru? Izvolite. Novembru. Tačno. Idemo odmah dalje. Osmo pitanje glasi. U kom veku je živeo i stvarao čuveni umetnik Salvador Dali? U? 20. Tačno. Poen je za vas. Ovoga puta idemo na pretposlednje pitanje. Koji žestoki protivnik reforme Vuka Karadžića je napisao roman Usamljeni junoša? Tačan odgovor je Milovan Vidaković. Idemo na poslednje pitanje ove igre za večeras. Kako se zove sport s manjim vozilima u kom su Mihael Schumacher i drugi šampioni Formule 1 počeli trkačku karijeru? Tomase, izvolite. Karting. Karting ili kart racing? U ovom momentu 12 poena razlike u rezultatima naših takmičara, što znači da je apsolutno neizvesno ko će pobediti, a ostala nam je svega jedna igra za večeras. Idemo na asocijacije. Izvolite. B3. B3, jabučilo. Pod B, konj. Konj, konačno. Derbi. Ne, idemo dalje. A4. Prase. Pod A, 13. Ne. A1. Divlja. Pod A, svinja. Svinja, konj. Životinja, konačno. Ne, idemo dalje, Milane. G4. Drinka. Dalje. Ko je vaše? G3. Milana. Pod G, Pavlović. Pavlović. Šta bi bilo konačno, Tomase? Ćuprija. Ne. V4. Oko. Jaje. Ne. V1. V1, Pirot. Pod V, okrug. Ne. V3. Ajkula. Konačno, mast. Mast, tako je, Milane. Rešenje kolone V, tigar, konačno rešenje mast. Kolona A, svinja je u stonom tenisu žargonski izraz za pogodak u ivicu stola. Pod V, tigar, ajkula je vrsta ajkule, tigrovo oko je vrsta dragog kamena, a tu je i čuvena pesma Eye of the Tiger. Kolona G, violinista i dirigent Vlastimir Pavlović Carevac, režiser i književnik Živojin Pavlović, njegova ćerka glumica Milena Pavlović i slikarka Milena Pavlović Barili, narodni heroj Drinka Pavlović. 7 poena razlike, da vidimo šta će se desiti u poslednjoj asocijaciji. Milane, izvolite. B4.
Bela. Lađa. Ne. Tomase? B1. Koren. Dalje. B3. Stoka. Dalje. A vi? B2. Šećer. Pod B repa. Repa, konačno. Možemo i dalje. Poljoprivreda. Ne. G4. G4, dom. Dalje. G1. More. Starac pod G. A konačno? Deda. Deda, tako je, odlično, Tomas. Rešenje kolone Avram, rešenje kolone Baba, konačno rešenje deda. Da objasnim kolonu A. Avram je prema Bibliji praotac naroda, a avramskim religijama se nazivaju sve monoteističke religije, poput hrišćanstva, judaizma i islama. Avram i Izrael se proslavio izveštavajući za vreme bombardovanja 1999. godine. Fudbalski trener Avram Grant, kolona B, bela repa je vrsta repe, kolona G, starac Vujadin iz narodne pesme, konačno rešenje deda. Deda Avram je bio nadimak čuvenog ekonomiste Dragoslava Avramovića, poznata priča za decu Deda i Repa, Baba i Deda. Deda je i uopšteni sinonim za starca. I sada je moment da pogledamo koliko su naši večerašnji takmičari osvojili u ovoj emisiji. Dakle, 130 poena je osvojio Tomas, 108 poena je osvojio Milan. Tomas, jeste zadovoljni večerašnjim nastupom ovde kod nas u Slagalici? Jesam, da. Vođstvo za vas? Blago vođstvo, da. Ima šansi jedan i drugi igrač, znači još sve moguće druge partije. Znači, bit će još zanimljivije. Biće, tako je, da. Lepo se vi odmorite za sutra i vidimo se, Tomase. Hvala ti, hvala. Milane, kao što je rekao vaš protivnik, sve je neizvesno i sutra uveče, je li tako? Da, naravno, Tomas je odličan takmičar i mislim da potrudit ću se da u sledećoj emisiji bar dostignem. Biće neizvesno. Biće neizvesno, ali eto, razlika nije velika i tekako dostižna. Ja i vama želim da se lepo odmorite za sutra i vidimo se. Poštovani gledalci, kao što smo rekli, ovaj naš takmičarski par se bori za mesto u četvrtfinalu. Ko će otići u četvrtfinale 129. ciklusa, saznaćemo sutra uveče. Sve najbolje vam želimo. Prijetno.